se Robert Meljkuti iz Novog Sada. Imam firmu koja se bavi građevinskim mašinama. Vozim Kadeta iz 81. godine u kojeg sam ubacio motor iz kalibre turbo sa čipovima faze 3 i sa još nekim malim prepravkama. Ima oko 350 konja. Kocku vozim još od svoje 18. godine, pošto mi to prvi auto bio. Meni se jako svidjelo i koji god sam drugi auto posle kupovao, nijedan mi se nije toliko svidio na ležanju u krivinama, na kočenju, na normalno kad se stave sportske amortizeri i kočnice. Tako da mi je to još prva ljubav. Ovaj konkretno auto koji vozim na 402, prvi motor što sam ubacio unutra je iz kalibre što je vožena preko na trkama, 2016 ventila sa Alex Maulom i ko zna šta se unutra pošto ga nisam otvarao. Imao je oko 200 konja i još sam stavio nitra 50 konja, tako da je stvarno išao ekstra. Išao je jako dobro, s tim što mi se nije sviđalo što ima taj overboost koji prvo digne pritisak na 1.5 pa onda padne na 1.1. To mi se nije svidjelo iz razloga pošto kako mu dam gas, prvo što zakasni otprilike oko sekunde pa tek onda krene da vuče, a drugo što odjednom suviše snage počne šlajfu i onda popusti i samo nastavlja da šlajfuje. Pa sam tu neke prepravke radio i sad mi je konstantno na 1.3 bara pritisak i može da se kontroliše jako lako na gasu. I pokazao se kao jako dobar i izdržljiv motor. Intercooler je jedna od najbitnijih stvari na turbo motoru. Jer čim je vazduh vruć koji usisava, automatski kompjuter pomera palenje kasnije i šta se već i smanje mu snagu. Tako da sam ja namjerno stavio što veći intercooler zbog bolje hlađenja vazduha. Kad si prvi put saznao za ove 2006. Ko te upuzna sa tim? Rade Živković. A on je samo vozio? Pa on je tad već imao Suzu, isto ovo što i sad ima, isti motor unutra. Posle Batanice sam bio u Gradiškoj, tamo sam izgubio od Renault Clia koji je tad pobedio. To je na 201 metar u Vrbasu, da. U čemu je razlika tamo u Vrbasu na 201 u odnosu na 402? Pa tu je najbitniji start, pošto je jako kratka staza, samo što bolje se startuje i nije toliko snaga ni bitna, pošto je jako kratko. 2006. sam imao običan motor 2016 ventila koji je bio izvađen iz kalibre koja je vožena preko u Nemačkoj na trkama, imala oko 200 konja i plus sam stavio nitro 50 konja. Pamtim prvu trku koja se desila u Batajnici kad sam imao zimske gume, nisam imao pojma, ne da nisam imao pojma, nego nisam imao iskustva i samo sam krenuo prva pun gas, druga pun gas i šlajfovo i ostao maltene u mestu, pored mene otišao 20 metara. Posle sam ja njega stigao, ali falilo mi nekih pola metra da bi ga obišao na 400 metara. Bacio motor od kalibre turbo sa fazom 3 i sa još nekim malim doradama, ima oko 350 konja. Da su Porsche i Subaru Impreza i onaj Mercedes što je 2005. bio prvi u Batajnici, ja sam mislio da nemam šta da tražim u toj klasi. Ali se ispostavilo da u stvari moj auto ide brže nego što on ide. Vidjeli ste šta radi Robert Meljkuti, Opel Kadett u kondici, a s druge strane je prvi 60 Ivan Penjević u Opelu. Put sam se pojavio u Batajnici, prvi dan sam tamo ostvario treće mesto, drugi dan prvo mesto. Posle sljedeća trka je bila u Zagrebu, tamo sam isto bio prvi. I sljedeća trka u Varaždinu, tamo sam bio treći. Meljkuti, Zvani Damić i Bobi Petroševića.
mnogo bolje startovao pošto ima prednju zadnju vuču. Ja sam počeo da ga stižem tek kad sam ubacio u treću brzinu. Obišao sam ga u četvrtoj i kad sam ubacio u petu brzinu, bužirod sajleza gas je propao i izgubio sam gas, tako da me on obišao, ali na svu sreću on je probio klasu, a ja sam ostao u klasi 13, napravio vreme 13.003, tako nešto. Posle Gorana, sledeća trka mi je bila sa Gregor Tušem, koji vozi Honda Civic. Na toj trci sam jako dobro startovao, tako da mi nije puno pobegao, s obzirom da on ima i launch control i Mickey Thompson gume, koje su mnogo bolje nego moje Yokohama. Počeo sam ga stižem i obišao. Gregor je mislio će probiti klasu, pustio gas, u tom trenutku sam i ja pustio gas, tako da sam ja izašao kao pobednik. Dobio Porsche u prvoj trci. I činilo mi se da je on malo lošije startovao, tako da sam ga ja odmah u startu ostavio i do kraja sam napravio dosta veliku prednost. Tako da nije mogao da me stigne. Da mi čestita i sve nije mogu da veruje da taj krš od kadeta može tako da ide. Da li si radio na nekom pojačanju između Zagreba i Varaždina na pomoćnom delu? Pa pokušao sam, stavio sam nitro, isprobao ga u Novom Sadu, nisam smeo nešto puno konja da mu dam, stavio sam mu 50 konja, ali kad sam na treningu u Zagrebu isprobao, stisnuo na treningu, pardon, u Varaždinu, pritisnuo nitro, odjednom je motor počeo jako da lupa i morao sam pustiti odmah. Tako da sam na trci skinuo sve komplet i vozio bez nitra. Jučer u toj klasi najbrži je bio Robert Meljkuti. Robi sa svojim kadetom, šta je napravio, ljudi moji, neverovatno. I svaka čast, više nego zasluženo, prvo mjesto u klasi R-Series, odnosno klasa 13. Evo ga, dakle, još jedna fenomenalna potka. Ja ne vjerujem da ga pogleda. 63 AMG i Robert Meljkuti u stanici 2.0 Turbo. Kako ti još ti pala ideja za Honda? Kao prvo, video sam Gregora Tuša. Dobro. Auto ima jako dobru aerodinamiku, može da se skine dosta snijega da bude jako lak. To su dve, po meni, najosnovnije stvari za drag race. Kada ti je ta ideja pala na pamet? Kao prošle godine, početkom prošle godine. Umeđu vremena sam ja i kupio takvu jednu Hondu, svidao mi se auto. Opelov motor mi se sviđa i njega ću ubaciti unutra, s tim što će biti mnogo više konja. Za početak oko 600 konja, kasnije ćemo ići na još, i na 4x4. A čekaj, koliko ja znam, nijedan Opel nema 600 konja. Nema. Pa zato što sve iz početka pravim, sve ponovno, ostaje samo blok i glava, ista, ostale sve drugo. Kako si? Pošto sam prvo pokušavao da stavim
u Hondi im trapa unutra motor, ali kako god da sam ga stavlja, uvek nešto smeta. Bojao sam se i ti trapovi Hondini da neće izdržati 700, već 600 za početak konja. Pa sam onda došao na ideju, pošto sam imao jednu celu kalibru, isekao taj prednji ceo unutrašnji deo od kalibre i uglavio unutra u Hondu. Ekstra je stalo kao da je pravljeno jedno za drugo. Krenuo sam pre do 6 mjeseci, ali pošto imam jako malo slobodnog vremena, radim sa bagerom, ima posla preko glave, tako da ne znam stvarno kad će biti gotovo. Sad ću svaki slobodan dan i sat samo da uložim u Hondu, da što pre završim, da uspe da... Dobro. Ali nadam se da za jedno dva meseca će biti skroz sve gotovo. Znači, čisto da probam, jer to je ipak previše snage za prednju vučku. Da vidim samo s prednjom vučkom šta se dešava. I ako ne uradim ništa s time, onda ovdje imam 4x4, imam komplet sve za njega. Ima i tunel i sve smo ostavili. Kad sam prvi put sklopio motor, ono je, otkud znam, bilo je svašta, ne mogu da se setim. Naravno, to svašta. Pa svašta, već se ni ne sećam, uglavnom, non stop su neki problemi bili. Dobro. Tri usisne grane sam promenao, dve izduvne grane. Crkavalo je svašta pomalo. Dobro. Pred Mostar sad kad sam bio, neko teo da mi ukrade kompjuter iz kola, počupo map senzor, počupo žice, uglavnom crko VEMS, dan pre toga. Ti si se pojavio sa Hondom kad prvi put? Prvi put u Mostaru. Sljedeća trka. Koja je bila sljedeća trka? Sljedeća Osijek. Ne, Zagreb. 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 Šta je bilo u Zagrebu? U Zagrebu sam imao problema sa hidropodizačima. Napune se hidropodizači uljem na velikim obrtajima i ne izradi auto. U Osijeku u augustu nisi mogao da prođeš na granicu. Da, nisam je pustili. Znači sledeće je bilo sad u Mostaru. Da. U Mostaru ti je radio... U subotu mi je bilo puknuto crevo od turbine do interkulera. Imao sam jedan bar pritiska, išao je solidno, s obzirom da je samo jedan bar. Napravio sam 12, zaboravio sam 3 ili 2. Bio sam prvi. U nedelju sam namestio crevo, ali u nedelju nije bilo konkurencije u klasi 12 i samo sam odvozao čisto. Potvrdio klasu. Da. Može li to raditi? Zna za tenko reći hoća 45, puti! Menjam gume, olakšavam zadnji deo, još 200 konja nitra i stavljam šper. Ko je sad motor u... Opelov 2.0 turbo. Znači isti motor koji ti se nalazi u ovoj klasi? Pa, suštini isti, samo što je ovde sve drugčije, ostaje samo blok i glava. Prolašio brzinu. Prošina
odnosu na kadeta, koliko te ovaj košt ukupno sve? Bez rada, normalno rad je najskuplji tu, ali... Delovi oko 8000 evra.